Poslodavci nisu u potpunosti zadovoljni praktičnim znanjem zaposlenih, pa su često potrebne dodatne obuke, pokazalo je istraživanje koje je u Kragujevcu sproveo Razvojni biznis centar sa privrednicima, učenicima Politehničke škole i zaposlenima iz iste škole. Rezultati ovog istraživanja bit će smernice za unapređenje kvaliteta srednjih stručnih škola, posebno praktičnog učenja. Praktično učenje, da su praktična nastava i učenička praksa pre svega koja se odvija u preduzećima i kompanijama ključne za kvalitetne ishode obrazovanja i za razvoj adekvatnih kompetencija učenika u skladu sa onim što žele poslodavci i sa onim što je potrebno tržištu rada. U tom smislu preporuke ovog istraživanja kreću se ka tome na koji način možemo zapravo da unapredimo kvalitet učeničke prakse i praktične nastave. Saradnja stručnih škola sa privredom je neophodna posebno prilikom određivanja budućih obrazovnih profila. Politehnička škola već organizuje stručnu praksu u prestižnim firmama u Kragujevcu. Bavimo se prevozom automobila, znači logistikom, i imamo saradnju sa Politehničkom školom. Znači, njihova deca dolaze na praksu kod nas već nekoliko godina i potpuno smo zadovoljni sa saradnjom. Deca su odlična, veoma su zainteresovana za praksu u našoj firmi. Mnogo više treba da se uključi privreda u taj deo obrazovanja. To je ono što mi zovemo dualno obrazovanje, a to je da ima više aktera u samom procesu, ne samo škola, već i privredni subjekti kroz na prvo mesto obavljanje praktične nastave, a kasnije i kroz druge vidove participacije, kroz stipendije, motivaciju učenika. Svi u tom procesu dobijamo zato što škole dobijaju kvalitetnu praktičnu nastavu, a privreda dobija kvalitetnog budućeg svog zaposlenog. Projekat Prave veštine po meri poslodavca, kojim se podstiče dijalog i saradnja obrazovnih ustanova i poslodavaca u cilju zapošljavanja mladih, koji realizuje Razvojni biznis centar, podržava i lokalna samouprava, a finansijsku podršku je pružila Švajcarska organizacija za podršku zapošljavanju Solidar.